nie tylko, czy mówię teraz mówił, że prosty zdobył ten termin, tutaj można mówić jakiś drugi termin, ale to jest fakt o imienowaniu zostali na jakiś način obleśna, odnosno metafizyczna funkcja. Zatem se vrši neka vrsta redukcije, identifikacije, homogenizacije, onog polja unutar koga se mišljenje treba da razvija. I onda ta homogenizacija naravno vrši represivnu funkciju na samo mjesto. Tako da imenovanja nisu eterno dobre stvari, ali nužde mi prihvatamo da nešto nazivamo ovako ili onako, a rekonstrukcija opet prihvatili smo da nazivamo dekonstrukciju, mada je Derrida ima neke druge prevode. Recimo desedimentaciju ili kramatologije i tako dalje. Sad, pitanje je dakle, to šta zapravo dekonstrukcija jeste van konteksta samog prisustva Derride. Nema sumnje jedno da je Derrida sam tvrdio da dekonstrukcija nije jedna, ona je mnoštena, njih ima više, ali on je pokušao da neke osnovne, da tako kažem, poznate navoda principe ili recimo aksiome, njegove kusti želi upotrebi tih reći, izloži i da to bude onda taj korpus njegovih osnovnih ideja. I on je te ideje nekako izložio uvek ili najčešće tako što je stvarao neki neologizme. Tako reći, svoj neki jezik rekonstrukcije. Njemu ovaj jezik imenovanja koji je malo pregovorio, koji je sa njemu metafizički jezik, i da vidite će reći, mi nemamo drugi jezik sa metafizičkom, recimo, u telegramatologiji. Ne, u Literarnoj diferanci, u toj knjizi ima jedan tekst koji je više nešto preveden o strukturi znak, igra, ne znam šta još. Taj tekst je veoma značajan za jedan mogući uvod u dekonstrukciju. Ko to još nije čitao, imam preporučen to da čitao. Jedan od najkompletnijih, najkompleksnijih uvoda. Dakle, tu je on jedno mesto upravo naglasio tu činjenicu da mi imamo samo taj jezik koji je metafizički i van toga da nemamo nikakav drugi jezik i da jedino njime možemo da se slušamo. Onda se postoje pitanje kako mi možemo iz metafizike da izađemo ako je sama dekonstrukcija pokušaj iskoraka iz metafizike. To je pokušaj dekonstrukcije zapadne logocentričke metafizike. Čitav da je bilo opus, je usmeren u tom pravcu, se postoje pitanje, ako mi imamo da fizički jezik, kako ćemo onda što pošli zaći. I da li da je jedan od mogućih, jedno od mogućih rešenja, mi u tom da stavi te neologizme, da izmišlja reči, da pravi neobične reči koje nemaju onaj standardni semantički smisao koji imaju reči običnog jezika ili usvojeno reči filozofije. Dakle, reči koje je filozofija usvojila kao svoj dala definiciju i onda su to dalje funkcionišu kao semantički pozivne reči i s njima nema nikakvih problema u filozofiji. Sem kada se analiza zaoštri i onda kada se prosto rode neki problemi, kada se stvore problemi. Derrida je dakle pokušao to na neki način da izbegne i tako je stvorio jednu grupu tih reči koje predstavljaju i simbolišu tako reći njegov jezik. I neki ljudi su čak napravili mali rečnik od toga. Ima na francuskom jeziku, ja rečnik koma na gomor da vidim na ovom vidu. To je zanimljivo pogledati, recimo, taj rečnik. Naravno, time nije stvoren nikakav novi jezik. Ništa novo, desilo se samo to da imamo jedan paralelan, da tako kažem,
jezik i te konstrukcije ove jezika metafizike. Sad, ipak Derrida u radu te teorije koja je orientacija te konstrukcije pokušala da napravi vezu te dve stvari među metafizičkih iskaza i dekonstruktivne operacije, dekonstruktivnih pristupa tih metafizičnih izrazima. I često su ti neologizmi stvarno simbolizacija te napetosti koje postoje. Evo daću vam jedan primjer, jedna važna reč kod Derride je reč diferans, koja je napisana u njegovom tekstu na drugačiji način nego što se to piše u običnom francuskom jeziku. U francuskom jeziku diferans se piše tamo mjesto na kraju sa e, a on je stavio umjesto e a. Međutim, to se čita na isti način. Diferans se, da bi to religijno diferans sa a, sa ortografskom greškom, se čita isto kao i sa e, normalno. Jezično normalno, dakle diferans razlika. Jedna i druga razlika. Sad u prevodu za nas, ja sam priložio bio pre drugi godine, da tu ekshibiciju, da tako kažem, izvedemo tako što ćemo da reč razlika na reč na drugu A, razlika na A drugo koje se pojavljuje, da to drugo A stavimo velikim slovom. Jer mi ne možemo da napravimo to. Naš jezik je po ruku takav da, kako piše, tako kako da čitaš, mi ne možemo da izmenimo neko slovo, a da se čita isto. Pošto to ne možemo, možemo da dignemo slovo, veliko slovo, to isto neka vrsta ortografske greške i onda imate to razliku sa nekim velikim A, koje se, međutim, ne čita, ali očigledno, napisano izgleda drugačije i, naravno, podsjeća na ovu Derridinu razliku. Sad, ja ću pokušati, dakle, da razmišljam o Derridi, odnosno o dekonstrukciji posle Derride, odnosno i pre i posle Derride, upravo u ključu ovog elementa, ovog pitanja o razlici. Mislim da je taj neologizam, kako bih rekao, primaran za samu dekonstrukciju. Ta naš razlika je, rekao bih, suštinska za dekonstrukciju. Zašto suštinska? Iako ta reč nije možda dobra, ali sad da ne ulazimo u to, znate otprilike šta hoću da kažem. Suštinske zato što, najbanalni primjer, zato što su mnogi ljudi dekonstrukciju nazivali mišljenje razlike, mislo razlike, mišljenje razlike. Mišljenje razlike je, kako bih rekao, tako reći, neki sinonim za dekonstrukciju, odnosno u novim kontekstima se ona predstavlja kao mišljenje razlike, ali ne samo Derridina misla, nego i mnoge pozicije unutar tog poststrukturalizma tačka, otprilike određeno, ili mišljenje drugog, recimo, može tako. Na neki način je to mišljenje razlike i diferans sa A derridijanskom. Diferans razlike je reprezentativno. Opet, jedan termin koji možda nije dobar. Možda tu ne funkcioniš odnos reprezentacije, ali u nedostatku u ovom trenutku bolje, potrebujem njega. Možda je to mišljenje reprezentativno. Samo dekonstrukciju. I onda se postavlja ovdje pitanje da li je moguće govoriti o mišljenju razlike ili samoj razlici sa A bez Derride, posle Derride, pre Derride. Da li kakvu funkciju tu Derrida uopšte u tom kontekstu može da obavlja? To je kao da pitamo recimo da li je moguć kantizam poslije Kanta?
ili prekant. Pa onda imamo, recimo, filozofske pitanje koje sam zelo da u Kantu. On izvrše Kantu u filozofiju. Međutim, Kant je bio živ i na njegovu mesečju rekao je to nije moja filozofija. I tu bio spod.